Sve smo da poskupljuje. Tako je. A kod vas kakve situacije? Pa i kod nas. I kod vas. Recimo, ovo koliko je bilo pre 20 dana? Pre 20 dana je bilo 100 dinara i 120. Sad je 120? Ne, ne, sad je 160. 100? 160. 160? Opa, ba to. A ove drangulije? 250 su. Celer, škanat, koren, peršun. Može li glasiti malo? Celer je 250, pa škanat isto, koren, peršuna isto, 250 kilo. A to zavisi od toga, od dobavljača? Tako je. Oni dignu cenu? Oni dignu, mi moramo nešto da stavimo. I vi koliko stavite? Pa šta staviš, staviš po 20 dinara na artikal. Znači, dobavljači podignu cenu? I mi moramo malo. Oni kažu gorivo poskupilo. Tako je. I tako se vrtimo u krug. Ove paprike? Paprika je 250 kg. Šefe, što si otvide? Čekaj da te pitam i tebe. 250 kg. A koliko je bilo? Pa bilo je i 300. I 300? Da. A koliko je bilo najniže? Najniže je bilo 150. 150? 120 je bilo, kad je zimnica bio. Šta se još kupuje dosta? Luk? Peršun, mladi luk, sad salatice. I sve ste podigli? Spanać. Sad je pao i spanać je na 120 pao. Spanać? Da. Pao. Evo, to je dobra informacija. Krompir? Krompir je 80. 80. Koliko je bio najniž? Bio je 60, bio je i 50. A ovaj luk? A luk je 80. 80. Koliko je bio? Pa i on je bio 60, 50. Ja sam sad išao u Marmilaliću sutra da radim to. Kad uđete u trgovinu, je se hvatate za glavu? Poskupilo je, svuda je poskupilo. A naše plate? A plate su... Isto. Gospođa, mogu da vas pitam nešto? Ajde, sudar dve strane. Je li skupo? Pa... Dobro, ako vam je prijateljica... On... Za nas kupce skupo, za njih nije. Pa vidite li kako menjuju cene? Vidim, svaki dan menjuju cene. Svaki dan? A šta je skuplje? Gde je skuplje? U prodavnicama ili na pijaci? Mešano. Pa... Mešano je, opino kaže žena. Ne, mešano. A? Negde je skuplje na pijaci, negde jeftinje u prodavnici, negde skuplje u prodavnici. Šta vam, šta je ovde najskuplje sad na pijaci? Ne, ne. Šta najviše skače? Pitaću gospođu, ona će da prizna. Ne, ne. Što kupujete? Recimo, ja sam, kad beše, pre neki dan, kupujem... Pasulj je otišao na 400 dinara kilogram. Pasulj? Da. Ali imam ponekad poludi. U prodavnici 280. 280? Pasulj. Pasulj. A kod vas? Dobro, ima i od 300 dinara na pijet pasulj. Ali kad dođu ste ovi iz selo, što prodaju, traži 400 dinara za mesec. Gospodja, teška rabota. Ja je otišao na 18 dinara. Teško? Teško. Boga mi, ko ne radi za njega. Ko ne radi? I ko prima malu platu, nikad nije bilo teško za neka. Dažbine ne možeš prvo da se isplate sve, pa da... Tačno. Samo za dažbine radimo. A i ko će da plati ovo vaše smrzavanje ceo dan? I to isto, od toga živite. Da li će neko dođe da... Prijatno, hvala. Recimo, juče ne imalo pet čoveka u pijetu.